veče. Reč ovo će sada biti veoma aktivna i, kako bismo rekli, aktualna, da vas u nekoliko minuta obavestimo šta nas to očekuje u Beogradu, a za neke to sigurno je već i poznato. Kada se kaže poredak ljubavi, odmah se stavi crtica i kaže se Vlada Ilić. On jeste sa nama u Beogradu povremeno, međutim večeras će pored njega biti i njegov asistent, koleginica, koja takođe pomaže da sve ovo večeras predstavimo kako treba, gospođa Silvija Paunović. Dobroveče. Dobroveče. Evo našeg predivnog Vlade Ilića, koga znamo još iz različitih emisija. Ispred nas je ljubav koja ima budućnost. Vlado, kada se sa vama ili tobom razgovara, pošto smo mi uvek imali osjećaj da tebe možemo i da zagrlimo i da pitamo, to je ono čime se ti baviš, da nas oslobodiš. Evo nas sada ispred jednog lepog zadatka, 3. 4. i 5. februar, škole su u pitanju. Znači, imat ćemo vremena da još neke podsjetimo šta je poredak u ljubavi, ali odmah da im kažemo da Vlada Ilić neće samo biti u Marulićevoj, dakle, u školi Kralja Petra, u prostoru Dah teatra, nego će tu malo izaći i dalje. Da, ovoga puta, već po drugi put u Beogradu, intenzivni seminar, stručni seminar za prosvetne radnike, za osnovne škole. Posebno mi je drago i značajno što smo krenuli i u rad sa onim veoma bitnim za nas ljudima koji zapravo držu rukama budućnost svih nas i ove zemlje, a to su naša deca. I mi se danas susrećemo sa različitim problemima upravo u školama. Mediji su puni kritika usmerenih prosveti. Moje viđenje je da je vrlo jednostavno kritikovati bilo šta. To je nekako u našem, u duhu vremena. Međutim, to treba pogledati sa jedne malo šire strane i ono što je najbitnije, što je deo poretka ljubavi, što je deo porodičnog rasporeda, je da škola danas, kada se pogleda, dobija malo drugačiji kvalitet. A ponekad zaboravimo na to. Dakle, mi imamo... Da suzimo stvar. Da. Stvar je u tome što je to jedna jako velika i široka tema. Obraćaš se sada jednoj drugoj populaciji. Škole su vas prihvatile. I to je isto interesantno. To je jedan alternativni vid edukacije i pedagoškog pristupa. Upravo tako. Šta ćeš im ponuditi? Dakle, škola u glavama većine je institucija gde se uči red, rad i disciplina. A šta će vlada da radi? Šta će vlada tamo da radi? Međutim, moderna škola dobija i nove zadatke. Najkasnije pojavom masovnih medija, koje to više i nisu nikakva novina, i pojavom ekrana u svim domovima, i kompjutera i tako redom, shvatamo da se vreme promenilo. U vreme kada deca kreću u školu, pre nego što krenu u školu, provedu u igri time što pretrče u toku dana do 12 km i više. Ono u trenutku kada sednu u klupu, deca moraju, to je od njih se očekuje, da sede mirna, da se u njih sipa kulturološko znanje i sve ono što škola treba da im pruži, da im ponudi. Dakle, na takav način, to je već prvi vid onoga što je bitno za poredak ljubavi, za jedan sveobuhvatan način pogleda na život. Dakle, da pogledamo šta je suština deteta. Vlado, čitamo novine. Oni ne vole profesore ponekad. Ja ne znam da li vole okruženje svoje. Ne vole svoje drugove ponekad. A ti trebaš da im preneseš priču o poredku ljubavi. I da im govoriš o ljubavi koja ima budućnost. To su tinejdžeri. Kako? To su još uvek manje deca. Govorim o osnovnoj školi, dakle, deca koje kreću u školu i ostavljaju u toj osnovnoj školi. E, to me zanima. Kako si se prihvatio tog velikog zadatka? Upravo sam na putu. Da. Ka tome. Dakle, poredak ljubavi je tako da ja malo krenem sa šire strane da bih došao do suštine, a ne obrnuto. Dakle, škola kao takva dobija novi zadatak i zadatak je da uspostavi most između roditeljskog doma i škole. Kako uspostaviti most između roditeljskog doma i škole? Da li je to zadatak škole ili šta je zadatak škole i prosvetnih radnika? Vrlo često imamo situaciju kod dece koja
na takav način što ne mogu da ispolju svoju suštinu, postaju nemirna. Spomenula si, dakle, tu ima i agresije, agresivnog ponašanja, jeste, to se ne sme nikako zateškavati, niti puštati. To je vrlo bitna situacija, ali je ta situacija poput simptoma određene bolesti. Dakle, na takav način dete samo ispoljava nešto što je duboko u njemu i što je vrlo kompleksno. Dakle, tu ima veze. Tvoji susreti sa njima će se održavati tako kao neka vrsta seminara, predavanja, kontakta, radionice. Kaži mi formu. Ovo je susret za prosvetne radnike. Dakle, ja ne radim direktno sa decom, jer jednostavno taj seminar nema dovoljno mogućnosti za decu. Treba prvo senzibilizovati prosvetne radnike za taj sveobuhvatniji način gledanja. I upravo je to sljedeća rečenica koju sam htio reći. Dakle, nastavnik, pošto vrlo često zna da dete dolaze, na primjer, iz jedne vrlo teške socijalne sredine ili iz teških porodičnih uslova i pokušava detetu onda u najboljoj nameri, naravno, sa puno ljubavi vrlo često, da detetu da neku novu alternativu. Da detetu ponudi nešto drugačije, nešto s čime se dete ne sreće u kući. To je vrlo opasno. Po sve. Dobro, nećemo imati vremena za tehniku da objasnimo kako će sve. Mene sad samo zanima, da li ti imaš osjećaj da ćeš moći u 3 dana, 3., 4. i 5., Silvija će nam reći ili ti gde sve će se to dešavati, u 3 dana ili će se to nastaviti? To se nastavlja, dakle, to su seminari za kontinuiranu edukaciju prosvetnih radnika. Ovo je drugi, prošle godine smo krenuli sa prvim, ovo je drugi, sljedeći je u martu, čini mi se, pa u maju i nastavljamo sljedeće školske godine isto tako. Dakle, to će biti kontinuirani seminari koji su akreditovani od Ministarstva prosvete. Dakle, moći će prosvetni radnici i da dobijaju bodove koji su im neophodni za to. Dakle, to je jedan zvaničan akreditovan seminar. I zato sam posebno zahvalan za tu mogućnost, jer trebamo prestati da se na takav način ophodimo kao do sada. Da se ping-pong stalno prebacuje s jedni na drugi. Roditeljima su krivi prosvetni radnici, prosvetnima su krivi roditelji, sistem i tako dalje. Kako ćeš prosvetnim radnicima da objasniš da ne odu na štrajk ako im je teško? Da li će imati tada vremena? Obično roditelji kažu pa decu ste nam ostavili zato što ste se borili za vaša prava. A ti sada predaješ prosvetnim radnicima da moraju da pričaju deci o ljubavi. To je nešto drugo. Znam, ali mnogo je komplikovano. Jasno, ali trebamo ostati na onome najbitnijem. Znači ono što možemo. Ono što možemo, a najbitnije su naša deca. A ko su naša deca? Ta deca imaju roditelje. Znači, uz tu decu su isto tako za uspeh projekta edukacija deteta neophodni roditelji. Kako se zove ovaj projekat koji sada radiš u školama? To se zove isto porodični raspored. Evo, Silvija, upravo kad razgovaramo sa Vladom o tim događajima u školama, uvedite nas i vi u priču na kojim mestima i kasnije možete nastaviti naravno i za marta da kažete one redovne. Za redovne, da. Znači, sada pomenuti stručni seminar koji pun svoj naziv ima porodični raspored u radu s agresivnom i hiperaktivnom decom osnovnoškolskog uzrasta. Pod tim nazivom smo akreditovani, kao što je Vlada pomenuo, i on je zakazan za 3., 4. i 5. februar. Održat će se u osnovnoj školi Majka Jugović u Zemunu. Ta škola se inače nalazi u gradskom parku u Zemunu. I naišli smo na jako prijateljsko i široko otvoreno srce od strane te škole, veliko razumevanje prema ovom našem radu i oni su ti koji nas podržavaju. Ali prvo se ministarstvo podržalo? Ministarstvo podrži program koji zajedno sa školom. Ali hoću da kažem da je redosled potpuno zadovoljen. Prvo je krenulo od toga. To su paralelne priče. Znači, paralelno i škola. Znači, mora škola biti, odnosno zvanična vaspitna ustanova koja želi. Koja potpuno podržava program. To je protokolarni deo. Nije toliko možda ni bitan sada, ali znači zajedno sa tom školom radimo. Naravno, sve škole mogu, svi zainteresovani, mi smo za Srbiju akreditovani, ali će se održavati u školi Majka Jugovića tada. Mart? Mart je redovan seminar, za sada još uvek u Dah teatru, našem milom i dragom. To je 2., 3. i 4. mart, standardno
sa otvorenim predavanjem, uvodnim počinjem u 5 popodne i onda seminar traje subotu i nedelju od ujutro pa do naveče. Svako ko bude želeo takođe može da se prijavi, tu je i sajt i sve to ćemo reći. Međutim, Vlado, sa tvojom praksom i dolasci Beograd, Nemačka, tvoja porodica, naše priče ovde, ima li napretka? I jel smo se poboljšali ili nam je sve gore? Napredak je ogroman. Misliš? Napredak je ogroman. Naravno, govorim o napretku na individualnom nivou. Naravno. I to najbitnijem za mene napretku, jer mi ne možemo očekivati da će doći neko od ozgo i da nam čarobnim štapićem ponudi nešto drugo. Zašto bi to radio? Radi se o tome da mi moramo nešto uraditi ako želimo da nama bude bolje. Svako od nas. I o tome se i radi zapravo i kod dece, da shvatimo suštinu, ako postoji problem, ako postoje hiperaktivna deca, ako postoje deca koja prave problema, koje su agresivna, pitanje šta je dovelo do toga. Uh-huh. Lako je dati, postoje lekovi, dakle može se detetu dati lek. Mi imamo u Nemačkoj situaciju gde je takozvani ADS ili ADHS, kako se zove ta famozna bolest hiperaktivnosti, farma industrija je pre nekoliko decenija pronašla lek, prvo je pronašla lek, pa je onda pronašla bolest za taj lek i to se daje vrlo, vrlo nonšalantno. Znam ja tvoj odnos prema farmaciji. Možete ne moraš... to se daje vrlo nonšalantno. Znam ja da si ti protiv lekova. Ne protiv. Ali baš ne... Da, ali ne toliko u toj formi. Međutim, kad kažeš ljubav koja ima budućnost, ja strašno volim da se barem dotaknemo nečega. Ovde su meditativne vežbe, tu je muzika Branka Isakovića, to su i knjige koje se mogu priznati ono što jeste i tako dalje. Mislim, ima tu vrlo lepog materijala koje možemo da radimo na sebi. Međutim, koliko je potrebno, Vlado, šta misliš, posvetiti se tome? To je jedan dugačak proces, kaže, prihvati ono što jesi. Mislim, Vlado... Kako za koga? Dakle, ovde govorimo sada već o jednom redovnom seminaru koji se redovno održava. To je mogućnost za, na primjer, i prosvetne radnike koji mogu da sagledaju, da dobiju jednu malo sveobuhvatniju mogućnost da pogledaju na situaciju koja se nalaze u odeljenju sa roditeljima, sa učenicima. A kako ćeš rešavati mogu ako se ti zanimaju problem? Na redovnom seminaru mogu doći da rade na svoj individualnom. E, pa to me zanima. Kako ćeš? Dakle, na ovoj stručnoj temi radimo donekli na individualnim temama, ali se tu mora voditi računa o ličnosti svakog prosvetnog radnika i njegovoj zaštiti. Ako želi da radi dublje na sebi, to je vrlo moguće, to se razvoji jedno od drugog, to ide profesionalno, vrlo koncizno. Da pojasnim, ja sam Vladu pitala, u stvari vrlo je nezgodno ako vi edukujete pedagoga koji treba da pomogne deci da razvije ljubav u sebi i prema svemu oko sebe, a on sam nema to u sebi, ti si tu, ili da? Da vam. Dakle, radi se, na primjer, eto, da uzmemo jedan primjer, primjer poštovanja, ili tako? To je ono što nam najviše fali. Prema sebi, prema drugima. I samo poštovanje. Kada neko nema poštovanje, kada radi, ubi se od rada i niko taj rad ne poštuje, gde je problem? Problem je što taj neko nema samo poštovanje. Ne poštuje sebe i na takav način zakonima, osnovnim prirodnim zakonima rezonance privlači u svojoj okolini sve druge koji će mu samo to signalizirati i neće ga poštovati zato što sebe ne poštuje. A pokušava se, naravno, smo onda ljuti na onoga ko nas ne poštuje i to ide u krug. Dakle, treba osvestiti taj deo poštovanja i tu se radi na seminaru sa vrlo jednostavnim materijalom, jednostavnim alatkama, na primjer, kako doći do poštovanja sebe, poštovanja drugog, jednostavno, jednim ritualom, na primjer, ritualom poklanjanja. Kada se poklonimo, ili pre rituala poklona, naklona, imamo ritual gledanja. To je sastavni deo kulture konflikta, na primjer, opisao sam to dosta precizno u knjizi. Kako dolazi do konflikta? Tako što konflikt koji je nastao, uglavnom, nije pravi konflikt koji je nastao, nego je samo projekcija dublje konflikta. I mi onda taj konflikt koji je projekcija dubljeg konflikta nikad ne možemo da rešimo. Jer trebamo doći na mesto gde je nastao pravi konflikt, dublji konflikt, na to mesto onda osobu s kojom sam u konfliktu, na primjer sa ocem, sa majkom, sa svejedno kime, sa bračnim partnerom, sa detetom, tu osobu pogledati ne kao deo
određene grupacije, nego tu osobu takvu kakva jeste, ako je to možda šef ili kolega na poslu, i gledati se u ritualu, na primjer u vežbi ili kroz predstavnike s vežbom, gledati se u oči sve dok se zaista ne vidimo. To je jedan od sljedećih problema naše društva. Jedno podpitanje, neko komentariše da u toj psihodrami ili toj... To nije psihodrama. To nije psihodrama, ali ok, nešto se dešava tu, daješ uloge ljudima, oni izlaze iz toga i tako dalje, da kaže, neko je, ima komentara da ne želi da vadi nešto što je bilo. Jer se time kao vraća u tu situaciju, ali ti vraćaš ljude u tu situaciju da bi se to osvestilo. Da bi se osvestilo. E sad, kako komentarišeš za ove koji smatraju šta je bilo, bilo je? Ono što nije osvešteno. Dakle, ne radi se o čaprkanju onoga što je završeno. Dobro. Jer to što je završeno, to ne izaziva probleme. I to me uopšte ne zanima. Nego ono što nije završeno. Zanima me ono što izaziva probleme. I mi ne možemo ići dalje, jer nas stalno aveti iz prošlosti sustižu na različitim mestima. Dok se ne suočimo sa tom aveti, a ta aveta nije nigde sa strane, ta aveti je u nama. Dok tu avet koja je u nama stalno džangriza, dok nju ne pogledamo, kada nju pogledamo, kada uspemo da to prevazićemo, onda to možemo ostaviti u prošlosti. Onda više neće da nam smeta u ovom trenutku. Evo, jako brzo trčimo na nešto što evo i sami znate. Silvija, jel vi u stvari osjećate sve ovo što jeste to na svojoj koži kao saradnik morali proći? Ja ne vjerujem da mu neko sa Vladom ko radi, a da to nije osvestio sve ko sebe. Sve potpuno. Tako sa sobstvenom životom i na sobstvenoj koži. Ima još sigurno posla u tome. Pa uvek najde nešto tako novo iza prvog ćoška. A sigurno se sljedeći put da će ti vi biti možda u nekoj svetljoj boji, možda na to fali još. Jer je Vlada uvek u nekim jarkim bojama. Kultura konflikta velika tema. Priznati ono što jesi ili jeste u stvari... Ljubav koja ima budućnost, to su stvarno velike teme. Hoće li biti seminara, predavanja, gosti u Silvi, hoćete vi da kažete nešto još? Hoće li biti gosti iz inostranstva? Radimo na tome, priželjkujemo nama drage goste koji su do sada već dolazili, ali je stalno neko, široki već spektar dešavanja vezano. Znači, pored Beograda, koji je godinama bio jedino mesto gde smo održavali seminare, sada stvarno s radošću mogu da kažem da se redovno održava u Novom Sadu, redovno u Kragujevcu, redovno u Podgorici i ako uzmemo u obzir celo tlo bivše SFRJ i u Zagrebu. Znači, to su mjesta gdje se redovno održavaju seminari. Pa onda su ti intenzivi sada redovna stvar. Znači, ima letnji intenziv i ima zimski intenziv. To znači da je se sad to već na neki način odomaćilo u ovom prostoru. To su potpuno. Grupe su opet na veliku radost sve veće. Znači, meni je žao izaći iz Dah teatra, ali na našu radost grupa je sve veća, tako da smo tu već samo zahvaljujući ljubavi. Ali jednom nečki, nažalost, je teško. Nešto došli su zato što im je teško. Zato ih je mnogo. Ali jeste na radost zato što svi ti imaju svejedno tu teškoću, ali način na koji ljudi odlaze od nas je takav poklon da sve nekako zaboravite kada vidite čoveka kakav odlazi nakon našeg seminara. Da završimo priču, da Vladi damo, evo, završnicu. Vlado, izvoli. Moram reći samo nešto, nažalost, dolaze jednim i teškom, to je tačno, nažalost, ali na sreću, i to je razlog zašto se radujem velikim grupama, tolikom broju, tolikom odzivu, jer mi se, osim što se pojavljamo na medijima ili tako, ne reklamiramo kao što se reklamira nešto drugo. Dakle, ta reklama je nemoguća na takav način. Idete od prijatelja, ljudi pričaju o tome i tako dolaze drugi. Ali ono što je izuzetno u tom, zašto dolaze toliko, ljudi koji su spremni da nešto urade, da im bude bolje. I zato je radost moja velika što se ljudi otvaraju, što su spremni da im bude bolje. I zato i rastu seminari, jer bitno je pomoći jednom jedinom čoveku. Ako ste pomogli jednom čoveku, znači pomogli ste jednoj porodici. I ta porodica je dovoljno da tim novim svetlom, novim načinom pogleda na svet, novim kvalitetnijim životom, isto tako zarazi sljedeću porodicu. Samo jednu. Ne treba drugu. To je svako akcije, to nam je jasno. Sve se to prenosi lančano. I na takav način će nam svima vrlo brzo biti svima bolje. Ne očekivajući da neko dođe sa strane da nam bude bolje, nego ćemo sami uzeti svoju odgovornost
i sa tom našom ličnom odgovornošću doprineti da nas im bude dobro. Stalno potenciraš da ne očekujemo nikoga sa strane, jeste, da ništa neće sa strane da se desi, i stalno kažeš, jeste, da ti je najvažnije volja onoga koji želi da se volja menja. I da u svakom od nas je najveći iselitelj, najveća snaga, i nam je samo neophodno da tog našeg snažnog, da taj naš snažni element ponovo probudimo, koji se ponekad ko nekog uspavao, i trebamo samo malo pomoći da se inicira, da se probudi i da počnemo da se smejemo. Pogledajte ljude oko sebe, sve manje ljudi su radosni. Prestali su da se raduju životu, a to je vrlo kritično i vrlo opasno. Velika je tema, ali Vlado, gledaj, trebamo naučiti moram da se ponovo pitam, radimo u životu. Postoje psihijatri, psiholozi, edukacije različitih vrsta, jesne, neko bi rekao vera, neko bi rekao ovo, tačno, ono, sve možemo da uzmemo. Sve ono za, što pomaže. Ali gde si ti u svemu tome? Sve ono što pomaže, sad ću vam terapeut. Sad ću vam reći gde sam. Da se vratimo na jedan primjer, plastičan primjer, da bi gledaoci shvatili o čemu se zapravo radi. Ovdje stalno pričamo o nekoj teoriji. Pa pričamo da treba se smijemo, a oni će reći kako da se smijem. Sad ću vam reći kako. Kako? Dakle, imamo temu poštovanja. Kako poštovati? Kako, na primjer, u nastavi, u školi uvesti temu poštovanja, veliku temu? Kako učenik da poštuje, kako da učenik profesor, poštuje profesora? Da. Kako učenik da poštuje druga, drugaricu? Da. Na primjer, daću vam primjer iz prakse. Da. Vrlo jednostavno. U četvrtom razredu osnovne škole, to se može i ranije uvesti, može i kasnije, koleginica je dobila u novoj sredini, novu školu, novu preseljenica, dobila je novo odeljenje, heterogeno, sa različitim veroispovestima. U Bavarskoj je, na primjer, u Nemačkoj, praksa da se preporučuje učiteljima, učiteljicima, nastavnicima da krenu nastavu molitvom. I onda se našla malo pred problem, kako sad molitvom, ima pravoslavnih, katoličkih, hindusa i tako redno, da ne nabravim. Onda je došla, posle edukacije u oblasti poretka ljubavi, do fantastične ideje i pričala je deci o važnosti upravo poštovanja. I onda je rekla, hajde da mi sada i to praktično uradimo, pa ćemo se umjesto molitve pokloniti jedni drugima. Tako što će jedan ili dvoje učenika izaći pred tablu i pokloniti se celom odeljenju s poštovanjem. To je uradila prvog dana i možete očekivati jedno nemino odeljenje kako je reagovalo. Svi su počeli da se huškaju, da se podgurkuju, da se ismejavaju, da se kikoću. Šta je uradila nastavnica? Ustala je i poklonila se celom odeljenju zajedno sa devojčicom. I u tom trenutku ona je rekla, poklanjam se vama i vašim roditeljima, koje zamišljam i za vas. U tom trenutku dolazi vrlo brzo do jedne sasvim drugačije rezonance sa odeljenjem, do promene. Kikotanje prestaje, samo po sebi, niko im ništa nije naredio. Da. Kikotanje prestaje, deca prestaju da se kikoću i počinju sama da ustaju i da se klanjaju nazad. Ovdje moramo da stanemo, dugačka je tema, zato što apsolutno, ja moram stalno da se vraćam na realnost. Znam kako izgledaju naše škole i znam kakva je koncentracija tamo. Kad dođemo da im predstavimo knjigu, da ne pričamo o poeziji, neće da čitaju, neće gledaju filmove, nego preko interneta i tako dalje. Znači, da ne bismo sad, večera smo samo rekli da nam je jako drago što sve to postoji, što ste podržani od ministarstva prosvete, da je, dakle, Vlado to zaživelo i da ljubav koja ima budućnost može da postoji kod nas. Dakle, ti svojim doprinosom to prenosiš ovdje. Seminare smo najavili u martu. U februaru je prvi, od 2. do 4. februara u školi. Da se ne stati pogrešno, ne samo za školu Majke Jugović, bit će u školi Majke Jugović, ali za sve prosvetne radnike. Kako mogu da vam se javiti? Gde da vam se javiti? Mogu se javiti preko naše web stranice www.ordaoflav.com ili na telefon 062-604-700. Da, mi ćemo to malo se potrudimo da se to bolje čuje, da se vidi. Znači, radi se o prosvetnim radnicima, ja se nadam da se oni i dalje smeju i da njima drago što rade taj posao. Vlado, to jeste, je dupla to je igra. Najbitnije. To je vrlo teška priča. Jeste. Da li im se odlazi ali na moguće, posao? Ali moguće. Moguće. Dobro. O tome se radi da prosvetni radnici shvate i svoju ulogu u sistemu u kome se nalaze, u sistemu u školi, i da počnu da se ponovo raduju odlasku u školu. Dobro znaš da će ih najviše radovati velika, veća plata, ali ajde da krenemo ne samo od toga što to traže, nego da se raduju što rade s decom. E sad, to je opet jedna
veća tema. Kad je već plata tolika kolika jeste, onda... Da promenimo ono što možemo da promenimo. Jasno, ono što možemo. Jedno po jedno. Znači, jedan sebe promeni i vidi da mu je svet drugačiji danas nego juče kada je počeo drugačije da gleda. To nije floskula, stvarno. Ili da shvati da mu tu nije mesto. Aha, može. To je isto poklon. Da shvati da mu tu nije mesto i da sebi ne navlači psihosomatske bolesti zbog toga što je na pogrešnom mestu, nego da ode na mesto gde je pravo za njega, a da taj prostor otvori nekome kome tu jeste mesto. Zato jeste poredak ljubavi i zato jeste jedna velika tema. Zahvaljujem se što smo ovako u nekom brzom razgovoru, užasno mnogo tema, dotakli. Ovo sve može da se nabavi kod vas, dakle, muzika, knjige i informacije, pitanje. Ja sam stalno na telefonu, stalno sam tu za svakoga kogod zove, kogod se interesuje. Evo, ja sam živi primjer, Vladu znam 10 godina, osmeh ne prestaje, što znači da sam tačno znam gde mi je mesto, jel tako, Vlado? Tako da se ja vama zahvaljujem i neka muzika bude ta za kraj i da je moguće smejati se u ovom trenutku, iako znamo da svi kada listamo, gledamo i slušamo, svi imaju 1001 razlog da kažu da nije, a ti kažeš da je 1002 razloga za da. Da. Tako? Ja potvrđujem. Da, životu, radosti životu. U ovom trenutku, ne nekada, ko zna kada, ne nekada u prošlosti, nego života ovog u ovom trenutku. Ja se zahvaljujem na lepoj saradnji, vama doviđenja i prosvetni radnici, kogod želi, preko nas ili preko svih ovih telefona, ako želite takođe da prenesete tu vrstu energije, ljubavi, obrazovanja, pameti, edukacije i svega, evo nam prilike da to mladima i pružimo. Hvala. Vidimo se ponovno. Hvala vama. Sve najbolje. We'll be right back.